Vas-y. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you. Darling, you send me. Darling, you send me. Darling, you send me. Darling, you. I ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Da, tu smo. Tu smo. Evo nas, na naš dirt. Eno ga, oni silo si u Požarovac. A bukvalno se vide. To je crkva. I... To se vide. Tamo iza bre, vidite. Evo, gledajte, vidi kako koliko je. Nas je. Da, ja sam tu. Mnogo. I izgađaš si mi na petiku. Ajde. Na petiku. Evo ga Nemanja. Stani Nemanja. Stanem. Stani. Njegov Instagram da izađe. Stojki. Vuki, njegov Instagram. Nenad, njegov Instagram. Laza, njegov Instagram. Vas, stojki. Imaš Instagram? Da. Če te nađemo. Stojki bre. Škrinjara, imaš Instagram? Imam, ja se zovem. Sulejmanovski! Imam Instagram. Aj priči kako ste pobili. Evo ga, mali! Nikola! A nije mali. I njegov Instagram? Evo da, ovdje je mali. On nema Instagram. Gde si? Da, brate. Danas je nedelja, danas je glasa. Šta ti piše tu? Lele, birački odbor. I došli smo da malo skačemo, malo, a više da radimo. I ajde Nemanja. Sreće. Čekaj bre, ćeš gaziš tojke. Čekaj, nemoj da gaziš. Jeeee! Ove, iz... Jau! Ooooooo! Ajde, skaču, skaču! Ajde, bani! Jau, gledaj, gledaj! Jau! Dobre, da! Lele, lele, lele! Bravo! Kulinski si, Nemanja! I ajde da radimo. Ajde. I dalje, ljudi, kao što možete da vidite, akcija je počela. Dosta njih. Laza i Nemanja su otišli u prodavnice da kupe nešto da pijemo. I čekamo njih. Šta ti radiš tu Nemanja? A? Kopaš, skoka. Ti? Gledaš, učiš zanat. Sultan Sulejman. S Kosovske Mitrovice, podatke će dobiti, znaš, uradimo ono plavo, znaš. Strahinja vadi kamen. Kamenicu, a? Izvađena, a? Evo. Kolike kamenice ovdje bile? Tako, sultane. E. Radić, kopa. Ovdje pravimo jedan skok, dosku kao što je bilo kod Nemanje, samo veće. Tamo će biti još jedan. Onda evo... Sulejmani pravi stazu. A Škrinjar pravi drugu stazu, lele ovo. Ovo ćemo sve da isprskamo sa totalom, tako da će se osušiti. A Škrinjar pravi stazu za ovaj skok. Sada malo sedimo, pijemo vodu. Prvi skok. Šta kažeš Bukiće, bude nešto od ovoga? Šta? Šta bude? Neće, samo se drži čvrsto. Drži se čvrsto i ne sekiraj se. Pozdravi mamu. Pozdravi mamu. Kako? Ćao mama.
Ajde, pomeri se Solomon. Slobodno skoči. Stani, čekaj. Beži. Beži, bre. Bravo. Baco, dobro. Daj, ja to. Bravo. Ovde doskok. Samo skoči. Ne znam. A dobro i baca. Ne brini se, imamo. Bravo. Nije, samo... Ajde, samo skoči, drži se čvrsto. Kvalitetna bicikla neće pukne. Ustani! Diži i dupe. Ajde, još jedno. Što letao bravo ovako, valje. Jo! Ti si lo... Ode još više vila, je. Beži, trangaj. Beži! Beži, pa. Ajde, Vuki! Jebao. Jebao. Polako, polako. To, to. Ne mora se da želaj. Bravo! Ok! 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 Ajde! Beži, mali, beži ti, leti bicikla, brat. Motaj! Ja! Ja! Jesi dobro? Evo ruka. Kralj, kralj. Nije puta. I ovdje. Zatrži. Nije ništa, ovo je samo, znaš. Evo je stigo ovaj mali. Dobro, bani sad, pomeri, pomeri se, čekaj. Vidi sad kakav skok. Čiviš u klipu dva pada, bato. Ovako, vidite ovaj skok. Ovdje je skok, jedno 4-5 metra, pa doskok. Tu smo skakali Škrinjar i ja, ubacit ću klip. Prošle godine. Ja sad ne smijem sa BMX-om, Škrinjar neće. I Nemanja hoće da proba. Jel tako? Motaj! Motaj još! Spori, spori, spori! Stani, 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 sišao si dole. Da, koči! Evo da vidite koliko je ovo razdaljenje, koliki gap kao. Evo, pogledajte. Skok, doskok. Prije telefona se snimaju. Ja kad sam tu skakao, oni jeli ovako gol. Motaj! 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 Si dobro? Ijo, točak! Ijo, vidi točak! Nisi moto dovoljno! Ijo! Lele! Lele! A? Ovo nema ispravljanje. Ovo nema ispravljanje. Brate! Nije. Oh my god, gledo! Ijo! Lele, lele, lele. Nisi, Nemanja, prestao si da motaš. Imamo snimak, evo Laze s njim usporeno, ubacit ću taj snimak u klipu. On ga je, evo gledajte. Dupetom ga iskrivi. On ga je dupetom u sedište, gledajte. Bam, brate! A, to će pošaljati, izbacimo. Vidite, ispravi biciklu, Škrinjare. Škrinjare, ispravi biciklu. Nema toga ništa. Ne može to se ispravi, iskrivila si žice. Pogledaj to. Aaaa, jebo mu. Pipke. E, evo, da imamo DM24, Alex Rims, širina 34 mm. Daj. Prestao si da motaš, rekao sam ti svoj vreme mora motaš. Ajde ovamo gore ćemo, ajde. Svaka mu čast. Rekao sam mu da mota svo vreme, ali nije me slušao. Prestao je da mota nekih 5 metra pre skoka i evo šta se desilo. Iskrivio je točak. Probat ćemo da ispravimo i da nastavimo da radimo ovo još. Ovako, i već smo ispravili, to jest Nemanja i Škrinjar su ispravili točak, skakali su na njega. I još malo, ovako se to ispravlja. I još malo toga i moći će se okreći. Okreći. Evo odavde uzimamo zemlju. Tu Asterix i Obelix živjeli kad bili mali, pa mi sad obronila im se kuća, vidite, tu i sve je bilo kuća na dva sparata u zemlju. I onda došli tu neki bager i sve to zatrpuo i sad mi ponovo
Škrinjar je bez majice, nije normalno. I treba nam ova zemlja za doskok. Pa nam treba još dosta. Što mi kad letimo mi doskačemo. Treba nam, da se ne bi desilo ono što se desilo. Da nisam skrenuo, pala bih palice. Evo, pogledajte doskok. Nije završen. Nije sad završen, ali ono. E sad, gledaj, škrinjare, ovdje sipaj. Pala. Tu. Sve. Pa ću ja da razvučem. Ispravi. Šta radiš? Ajde sipaj lepo. Kamenice sve na levu stranu. Sve sipaj tu pa ću ja da razvučem. Sve? Sipaj sve na jednu gomilu. Gledaj ga, talibanac original, vrati. Vidi ga šta se gleda. Poznaju se ceo ko oni builderi što ih mažu sa zeti. Imam ovde. Imaš pozadnje na nogu. Šta to? E, dobro, vrate, ovde. Ovi ovde namještuje lanac. O, malo pse. Ovaj. O, ucijeben ga. Nađe li ih? Šta ih nađe? Asterix i Obelix. Ne još. Samo vredno, radno. I nastupamo gladno. Jeste. Aj, tovari malo. Tovari malo? Aj. Ti izađeš na televizore? Što kaže Milan na YouTube. Ček. Jel slobodno? Slobodno. Ej. Ajmo. Pazi cigla. Ajde. Gas. Lazi, Miško. Ajde. Šta sad radimo tu? Ja, ide kao dubljeni. Ispred svakog skoka, to smo iz Bukovca. Ispred svakog skoka ide kao malo na gore i onda ulazi u ruku. Aha, da uvati speed. Da dobiješ brzinu. Evo, ja ću prvi da skočim. Ne znam da li će neko za mnom. Ja! Hoće, Nemanja. Nemanja je lud! Ali evo ja ću sad prvi da skočim. Ajde, sad će da uspije. Polako ide! Ozmi za bota. Sad ima da pade. U dupe! Baca je! E ti ušla u dupe, govorna? Ne! Znaš kako je izgledao na onu snimku? Gleda ti u dupe! Mora se smanji! Kapa! Ja ti kažem! Ugao mora se... Ugao skoka mora se smanji! Mnogo baca visoko! Bravo! Tu štije Nemanja? Savršeno! Savršeno! Bravo, Buki! Izvinite zbog vetra, duva. Onako, lazao mora bolje to. Bravo! Si dobro, Škrinjare! E, identični pad, nema ništa. Identični pad kao u školskom. Da. Jo, pazi trag, je. Jo. Dobro, mora to da se utaba. Dobro. Daj tu lopatu vam. Evo sa bojicama da me boje. Ujevo te, baš si se ugulio. To će peče opasno. Prospi ovdje. Bravo! Nema potrebno se moti. To je to.
bio. I još Buki. Bravo Buki. Bravo. Ajde, ajde sljedeći. Bravo. Ajde skričani. Bravo, majster. Bravo, Buki. Ajde Milane. Wow. Kaka uda. Oh, wow. Ja to što nisi snimio. Jo. Nisam ste najče. Oh, slabo je to. A ja, nemam ja što. Da, neka pokaže. Da, da pokažemo ko, šta se desilo sve, to jest posljedice. Ja? Evo, samo ovo. Ja ništa. Nije, to ti je od juče. Ma tu sam se opet udario. A je. E, a vidite ovo. To ne znam da se vidi na snimku. To je moj volan. A ti? Ovdje negdje, evo, točak. Evo, točak. Evo, ruka. Da, okreni evo, majica. Okreni ruku. Ovdje mi je strahinjan pao preko njega. Okreni ruku. Levo. Bravo, evo, živo meso, tu. Aj bre u ruku i idemo. I kolena malo. Ovo je najgore. A, to je bilo zdravno. Alo. Ja mislim da treba probaš. Upi! Bravo! Dobro. Ja, Buki. Ti ga podigneš celog, ej. Bravo. E, samo si uradio ono što sam ti rekao da ne radiš. Nemoj da vučeš prednji točak. Uhvatio sad balans. U, ispao tač. Iskrivio sam tač. Nije točak, samo ovo. Osovina si iskrivila. Imam 15, ponosan. Ima. Što je ostalo još 3-4 sata. To jest 3 sata još svetlosti, sunca, lepo vreme i raspoloženi smo, tako da ćemo ovdje doskok i ovdje negde će biti još jedan skok doskok koji ćemo sada da uradimo. Evo ga skok. Ja sam skok. Ajde doskok neki. Lazo, ti si Maxi, ti stani doskok. Maxi, legni tu. Čekaj, ne možeš stigni Maxi. Legni ti si doskok. Ajde bre, ustaji. Skok, doskok. Bega bro, ovaj, iz Kostucu, Mitroviću će da sarani sve. Sve će nas gađi iz kamenice. I evo ovdje skok, doskok, evo doskok ravnjaju bokseri. To je ovaj. I posle doskoka ide još jedan skok. Ne imamo šta tu radi mladić, mladi strahinja. Obeležava, pravi crtu. Treba ono sranje da stavimo. To sranje će bude ovdje. Treba ova trava da se skine prvo, pa onda... Odavde kreće rupica. Da. Aha, i... Aaaa! Penska! Aaaa, pa što ne kažeš? Biće ludo. Evo ga, vratio se s pišanja. Ispišao se. Prijatno. Hvala. Lazo, ti ne možeš da jedeš. On je zamršio da... Jeo si, Lazo, jeo roštilj, nije zvao. Vlaza ipak vlada. Drži kameru, snimi tamo. Hvala. Gugu leba. Podrži jo. Dobro zahtar. Ako si to uradio, onda uzmi motik. Ima. Pauza za topli obrok. Pauza za topli obrok. Aj, kako mažeš? Podmazi ga, dobro. Ajmo ti podmaži. A ti? Češ ti? Ne znam šta ću. Da ti maži.
Namaži mi ga. Dosta je. Nemanja! E, dobro je, dobro. Ćeš salamu jedan. Čekaj. Šta je ovo bilo? Čuti bre. Ti svaže peš je bem lejtinač. Rako bi onda pijem. Dobro je. Ajde. Kada vidi ga, vidi ga. Šta je sad? Ujeb. Ja ne mogu na silu. Ne mogu ni ja na silu. Čekaj. Ajde, Lazo. Ajde, idemo da radimo. Čekaj, sad. E, Lazo, si se uzem. Mogu i ja. Mogu i ja. Sad ne mogu, neće. Ja mogu na silu. Ja mogu na silu. Dosta, to je to, ajde. Ja mogu na silu. Ajde bre, imat ćemo dislajkove za ovo. Punimo kolica. Ja skiram majicu, leti. Ne moj striptiz. Igram striptiz. Ajde, dalje. Ajde. Sulemani? Neka ne, ne. Kako kaže skrinja, re? Ej, Lazari, skrinju ovo. Uvali! Ajde! Uvali! Sad ćeš malo mrak. Šta sad to? Sad. Gotovo i skok. Gotovo skok. Sad još doskok? Sad probna vožnja. Čekaj. Neklaren. Stani dole. Čekaj. Imaj sve. Crkli smo ljudi mnogo. Ceo dan. Ceo dan, međutis. E, dvaj sad. Jo. Šta je to baš? Patu, a ti šta kažeš? Če smiješ da vaziš? Jo! Jo, pecka! Pecka, bra! Jo! A, alo, če smiješ? A, da, ovdje, ove dve. A, to ne. Uiš, jebent! Ekstra! Ekstra! Kako je dobro! Evo, ide, ide Laza. Oho, bravo! Daj ti ja! Ajde! Ajmo, škrinjari! Umeriš, umeriš. Bravo! Bravo, Juni! Ajde ti! Ajmo, Milane! Bravo, Buki, ajmo, Milane! Beži odatle! Beži odatle, nisam lepo snimio! Si dobro? Umeri! Si dobro? Mud, mud, da sreće malo. Udario, udario, nije muda. Ne, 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 ne. U glavu isto udario. Nisam glavu, sam u stomak. Dobro, ne plače, nije strašno. Ne plače. Beži, muka mi je, ne mogu se! Beži to njega, ajde, u kurak. Ajde, ajde, ajde. Ajde, nova kolica, ajde. I evo, ljudi. Završili. Završili smo. Konačno. Hteli smo sada da završimo i završili smo. Kasnije ćemo povećamo. Tu smo opet napravili isto ono da ima malo da se dobije brzina, skok. I evo, čekaj bre. I evo ga doskok. Vidite. Sada ćemo skočiti još par puta i idemo kući. Jer smo ovdje stvarno već nekih 6,5-7 sati. Padi, vala se zvevo. Ne, preko lopate. Roll action! Bravo. Zemlja. Dobro je, te proba. Dobro sam hvala. Zemlja, brate. Dobro, si pro prednji sa zadnju. Nema zalet. Bra, i ima, ima. Ovo mnogo baca, ovo mnogo baca. Ha? Mnogo baca i onda... Ovdje bi ti sletao zadnji točak, da nisi prednji ispustio. Ne, nije strano. Dobro. Evo ga, Nemanja. Evo, ljudi. Ajde. Ovo prošle godine nije bilo ovdje, možda budu pandere. To. Šta je taman? Ko je to? Evo ja, evo ja! Ajde ti, ajde ti! Bravo! Bravo! Ajde ti, Lazo! Gdje, komarci me pojeli! Dobro!
Dobro je. Gasi to sa kućama. Vlade, ne mogu sve da vas pohvalim. I ja isto. Prati, prati ga. Prati, ne mogu. Bravo, škrinjari. Šta mu praviš, ej? Sam ti rekao, pa će pan. I to bi bilo to, ljudi. Nadamo se da vam se svidio klip. Hvala svima što su došli da nam pomogu. Da. Radili smo ceo dan, 6-7 sati. Da to, vidi. I... To nije ništa, ej. Baš smo se potrudili da to sredimo i koliko toliko snimili klip. I to je bilo to, ako vam se svidio klip, ostavite like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećem. Ćao!